Nama je svih onih koji gledaju da nas unište kao državu. Zbog toga mu treba narod da ga podrži. Da podržimo Vučića. A zbog čega mu je potrebna podrška? Zbog svega. Na što mislite kad kažete sve? I zbog posa i zbog svega. Pa zbog naše države i dece. Je li treba još nešto? Zbog čega zbog? Pa da nam bude bolje, da nam bude lepo, da bude mir, da bude više razumevanja i tolerancije. Samo toliko. Bolje sutra za Kosovo. Zbog čega mu je potrebna podrška? Da zna da ga volimo. Mi smo iz Zemuna. Došli smo da podržimo Vučića. Zbog čega mu je potrebna podrška? Nemam pojma, stvarno. Za dobro naroda. Ili imate bolje odgovor? Prihvatit ću. A što je dobro naroda? Kako što je dobro naroda? Pa ono što svi misle da je dobro. Znači vladavina prava za sve isti zakoni, to je to. Nema privilegija.